Imamo plan koji će zaposliti Srbiju. Jednog po jednog radnika, jedno po jedno radno mesto, jer svako ko želi da radi, mora da dobije šansu. Status kandidata potvrdio je svetu da je Srbija otvorena za ulaganje. Samo Fiat stvorit će hiljade radnih mesta u samoj fabrici, ali i hiljade novih vanje, u celoj Srbiji. Nije dovoljno samo pričati o novim radnim mestima, to može svako. Mora da postoji i odgovoran plan. Mi taj plan imamo i rezultati se već vide. Zajedno možemo da zaposlimo Srbiju. Zajedno možemo da izaberemo bolji život. Posao, investicije, sigurnost. Izbor za bolji život. Boris Tadić.